Reci mi samo, ko ti je favorit u zadruzi? Dalila. A zašto ti je ona favorit? Pa, ne znam, volim njene drame. Volim što je drska tako, što ima te neke reći. A što misliš, da li će ona pobediti? Pa, mislim da hoće. Zato što ima puno ljudi koji je baš obožavaju, zato što je tako, ima svoje ja, jednostavno. A što misliš, kao, da li će se pomiriti Dalila i Car kada izađu van realitija? Pa ne verujem. Ćao, reci mi, ko ti je favorit u zadruzi? Definitivno Sandra Rešić. A zašto? Zato što ima svoj karakter, stav i mislim da je najviše korektna tamo u zadruzi. Mm-hmm. Da. I da li misliš da će Sandra da pobedi u zadruzi? Ima potencijal. Mislim da ima. A ko te najviše nervira od učesnika? Maja. Zašto? Ne znam. Arogantna mi je. Da li pratite reality zadruga? Pogledam, ali u prolazu. Recite mi, šta mislite o učesnicima zadruge? O učenicima zadruge? Ja bi njih otero sve u Borski rudnik, gdje na 6. horizont, da vide kako se vadi bakar. Ćao, da li pratiš zadrugu? Pa malo, ne malo. Da li imaš svog favorita? Pa može Dalila. Dalila Dragović? Pa da, mislim da će pobedi on. A zašto misliš da će ona da pobedi? Pa zašto je najviše skandala napravila, tako da je verovatno oni favoriti i pobedici. A koga uopšte nisi mogao da gledaš u zadruci? Pa nem pojem, Mina Vrbaša. A zašto? Pa ne znam, nekako mi je... folira se mnogo. Ćao. Ćao. Da li pratiš zadrugu? Pratim. Reci mi, ko ti je favorit? Sandra Rešić. A zašto? Pa zato što je nekako najbolja, čista je, pravična. Skroz je okej. A koga ne možeš uopšte da gledaš u realitiju? Ko te iritira? Dalila, na kjeca. Zašto? Pa zato što je javno prevarila svog muža, na primjer, eto. Napravila je greh najveći na svetu, mislim. Srušila je nešto svetu. A da li ti osuđuješ to? Da. I šta misliš, ko će pobediti? Pa mislim da će Dejan pobediti. Zašto? Zato što je ispao žrtva u cijeloj priči. Ćao. Ćao. Da li pratiš zadrugu? Pratim. Reci mi, ko ti je favorit? Sanja. Zašto? Pa, ima svoj stav i uvijek može da kaže ono što misli i direktno je, zato. Da li ima neko ko te iritira u zadruzi? Kako se zaboravim? Marko Đedović. Njega ne možeš da gledaš? Ne mogu. A zašto? Zato što je mirođio u svakoj torbi. Sve ga zanima. I šta misliš, ko će da pobedi? Dejan. Dejan Dragović. A zašto misliš da će Dejan da pobedi? Zato što pravi žrtvu od sebe. Ćao. Ko ti je favorit u zadruzi? Car Filip. Uh-huh. Zašto? Dobar je, kuli. Da li pratiš zadrugu? Da. Reci mi, ko ti je favorit? Mensur. A zašto? Pa ne znam, on je onako sladak i mislim da je super za vezu i odnos prema devojkama. A da li misliš da će se Mensur i Mina Vrbaški pomiriti? Ne znam, ne verujem, ali ja bih voljela što mi je Mina za njega. Reci mi, koga ne voliš u zadruci? Ne volim Dalilu i Dejana. A zašto? Pa zato što mislim da su mnoge stvari uradili zbog popularnosti, zbog marketinga i da je tu i zbog novca. I jednostavno ne volim tu glumu i sve to. Previše su ružnih stvari uradili, po meni bar. A šta misliš, ko će da pobedi u zadruci? Nemam pojma, stvarno nemam predstavu o tome. Ne znam. A šta misliš o Filipu Caru? Ne znam, ne volim njegovo ponašanje, mnogo je nasilan i to jeste neka duhovit, ali ne volim ga. A Maja Marinković? Carica. Zašto je ona carica? Tako treba prema svakom momku da se podstupi, devine. Kraljica.